Ja. Das gibt es da. Ja. Ja, ich kann auch die Uhr nicht gucken. Oder der Uhr. Jo. Oder der Uhr hast du. Ja. A šta, šta reče kad si vidio, gdje si vidio guštera tog? Vidio, jeste u... Na grob. Ja, ja, jeste. Ja, na grob će budu. Ti hodaš kad rupa. Na, nije, ja čuknu. Ja? On iska me da izru pizdo ti i goda on meni, a goda ja njega. I, jo. Biski sustat oči oči. Jo. I? Ja se podignem. Ti konto dinosaurus koji ja, Marija. Ja konto, e, ovo je mali krokodil. A ve, pumavki je. I to da u mene je. E, ko kako mi skoči na glavu je. Čuje mali grkodu. Je. Je. Jo, ba. Dinosaur. Nema da govorit, neć. A šta nema da na govorit, neć. A jesi, jel ti, da, jel ti dojadio mali onaj od sestri? Bio kod mene i mjesto je za nama. Ja. Jes mi dojadio. Oču. Ej, gledaj, meni bivo, pa gdje je mali djeko? A vide u... Pa gdje je? Ja. Može ga neko udar, pa? Pa nije, pa to je... Ali ti njihovog nekoga mali spomeni, ubio te. A spomeni ja. Njihovog. A on, bi to ubio. Ma bi. E, no, to je mene pozdravljamo, jer... Sad imaju čas, ne govori o mamom. Ja im dajem počas. Sad nek pričaju. Sad nekog udari, imaju dozvol. Nekoga udari, ko će odgovarat? No, nije počas i gdje, gdje. Samo kosaju. Kosaju ja. Mi. Jo. Šta bi ti rekao dole u KPZ-u? Dobro došao u naše gumene krajeve. Dobro došao u naše gumene krajeve. Jeste krajeve. Da ti mi pokažemo što ste došao. Oni tebe 50 godina čekaju, jel? Mi tebe čekamo 80 godina, čuo smo mi o tebi. Samo tebe čekaju. Ema tebe. Jel? Imamo dosje. A gdje ono ne upada, onaj Franc? Beckenbauer? Ja, ja, Beckenbauer. Kako? Beckenbauer, Ma godine, jel, ja sad joj ne pričam. Jel? Ma, ni toliko. Jel? Nije. A šta ti onaj... Babora, metli moj, kak, sad ti je... Va, koliko ti je, kad se naju, najviše u čarši. Nisam čuo. Najviše u čarši kad se naju. A ja, ja sam mesa. Ja. u avu je bio. Ja nije bio ispečeno. Ja. Ja. Ti počasni gosti. Ja bio počas. Ja. Onda se ni, ma onda si, sad se nisam naju, neću nikad. Ja. Jo, stvarno. Ko tad nikad se uživio. Ma nikad. Ono je evo pravo bio i... Prije niko, svi 2005. Pa znamo, a on papir bio, da... Njel, pa ko bi ti ono vrijeme baš tako ja njema? Ko bi... Ko? Ali nema. Ko? Niko. Jo. Ne znam. Pravo pečenje bio. Ma ja. Moja. Koliko me je molio moj otak. A jes. Nagla promjena. A na gova, tu je još dodatno. To je još dodatno. Dodatno. Ja. Samo on 20-30, jel? Uvijek papirni, samo papiri. Samo nema dinara, papir. A ja. A šta onda u ono vrijeme papir, no, pa to za mene je bio ovog nešta malo koji... A samo bitno da se pojaviš. Ja, samo je bio, ja, samo da ja dođem, ja, a ja dolazio. A ja dolazio. A ja dolazio, ja. Non stop. Ne dolazio, ja, stavno i... A ja ba. Je, jes me volio je, ne mogu reći, ava, on što me volio, Alara, se ne može zaboraviti, je.